pozdrav narode. Selam i pozdrav, dobri moji narode. Ovo, Dobrodošli. samo da vam kažemo, ovo je sada spontano. Ja i moja čerka smo sjeli nešto da, malo da prokomentarišemo. Ne zna ni ona šta će pričati, a ne znam ni ja. Nemamo pojma. U stvari, imamo mi šta pričat, nego opet nismo dobili jednu povratnu informaciju, šta vas zanima da vam snimamo. Nadam se da ćete razumjeti da mi želimo s vama da ostvarimo jedan kontakt, da znate i vi, da znamo i mi šta vi želite i da se vama sviđa šta mi radimo. Da znamo šta vi želite. To je najbitnije nešto. Mi smatramo tako. Tako je, babo, tako je. Nama je potrebna povratna informacija u svakom slučaju, jer mi ne želimo, nama nije u cilju da radimo nešto što vas ne zanima, jer mi smo ovdje zbog vas, zbog naših gledatelja. I ako mi budemo radili, to je snimali, izbacivali sadržaj koji se vama ne dopada, onda ovo nema smisla, ali naravno da nema smisla i to što vi ne dajete povratnu informaciju. Ja ne kažem, ali od 100 komentara 2 ljudi napiše povratnu informaciju, a 98 ljudi ostane suzdržano. Da kažem tako. Najbitnija stvar, izvini sine što, samo da ovo dodam, najbitnija stvar je da mi znamo da se vama to sviđa samo po jednoj stvari, vi nama ne dajete tu informaciju, nego mi znamo po pregledima. Recimo Hasan i Jelma su išli do grada Ulma, na jezero, malo su šetali, tako, htjeli su nešto novo da vam snime i taj video ostane na 800 i nešto pregleda, znači to je kao, niste baš interesantni, kao što su neki pisali, ali nebitni su oni, nećemo o njima da pričamo. Recimo, mi imamo puno tema što se tiče cjelokupnog života. Ja sam počeo da vam pričam kako smo trebali otići u Kanadu, pa kako smo živjeli. Naravno, ja bi vam snimao sve to, pozdrav za gledalce koji stvarno traži u live-u, kaže babo kad ćeš nastaviti dalje, kad ćeš. A babu nije problem da snimi to, jer ja nemam šta da se pretvaram ili ne pretvaram, kao što kaže gospodin Jan šuplje priče pričaš, ja ne pričam šuplje priče, ja pričam ono što sam ja proživio. Ne možete osuđivati niti dovoditi nikoga u svoje stanje ili kako vi razmišljate da bi trebalo biti, nego saslušate priču kako je bilo. Znači, ja da mogu da povratim neke stvari u životu, onda bi svako od nas pravio reprizu, ali reprize nema. Tako da treba čovjek da shvati prvo poantu priče, zašto neko priča to, šta želi da poruči time. Ja nisam snimao ni jedan video da bi se neko sažalio na mene ili da bi mi neko rekao, aj vidiš ti si pogriješio, imao si ti ovo i ono, a ne zna suštinu priče, zato što ne sluša od početka, ne prati nas od početka. Ja ne dajem nikom na važnosti, opet se ponavljam, ne pričamo mi o njima, nego pričamo o našoj zajednici. O našoj zajednici, to je najbitnije, da mi znamo šta vi želite, da mi možemo to snimati. Ili ćemo mi onda snimati, pa ćemo onda izvučiti i komentare, izvučit ćemo sve i onda nećemo imati nikakvu komunikaciju. Gledat će ko hoće, ko neće, ne mora gledati, ali to onda nema smisla za nas osobno. To nije naš cilj. Naš cilj je građenje jedne zdrave, normalne zajednice koja zna šta želi, koja vrednuje prave vrijednosti životne. Mi se trudimo trudimo se. Mi vama prikazujemo sve ono što mi radimo, što živimo sada. Babo i muterka pričaju prošla neka vremena, kako je bilo, kako smo došli do ovoga sada i kako se sve općenito u našim životima izdešavalo. A neko ko ne vrednuje takve stvari, mislim da čak nema šta ni da traži na ovom kanalu, jer mi prikazujemo prave vrijednosti, prave normalne porodice, koja se ne pretvara da je sve divno i krasno i koja se ne prikazuje da se, jede samo u restoranima, nego
kad imaš novaca odeš negdje, kad nemaš novaca budeš kući, budeš sa svojom porodicom, ili hoćeš, jedeš nekada paštete, tako je, nekad jedeš nekad jedeš paštetu, nekad jaja, janjetinu, nekad Bože moj, janjetinu, nekad kako, kada i šta. ko može, naravno. To jeste poanta, mislim. Jel, treba da budeš realno treba da gledaš na stvari, ali to se ne svodi sine, da li će neko gledati ili neće, mene ne zanimaju ti što dolaze, oni nas uče, a u stvari svoj život ne vide. Ja se ne miješam u ničiji život, ali kad ima nešto neko da pokaže, on neka stane ispred kamere, nikomu ne brani, neka priča o svom životu, ali ne može da kaže moj život, sine, moj život, pa znaš, ti si imao sestre, pa si mogao ostaviti te sestre, a ti si trebao za svoju djecu. Prva i osnovna stvar, ja nisam imao tada djecu, ja sam imao samo ćerku jednu, alhamdulillah, znači nisam imao djecu i nisam u tom trenutku mogao da raspoznam šta je dobro, šta je loše, što se tiče života, jer neko sa 21 godinu ne razumije, a neko razumije puno, tako da hvala onima što su pisali, babo, svaka čast sa 21-2 godine da tako razmišljaš, hvala im puno, oni su razumili, znaju oni ko su oni, hvala njima. Nema to veze sa, to ja ne nazivam ja hejteri. Sa tim komentarom ili sa nekim, nego općenito samo dobar primjer kako neko se hvata za neke stvari o kojim uopće, mislim, da se mi razumijemo. Ti nisi od nikoga tražio kad si htio da podijeliš priču sa našim gledateljima koji mi smatramo, mi naravno u kući pričamo o svima vama. Mi stalno govorimo kako vi zaslužujete da znate sve o nama, jer ste vi ti koji nas podržavaju. Vi ste tu sa nama, mi smo vas pustili u naš dom, ali i mi smo u vašem domu. Nama ljudi šalju slike sa televizora, sa ne znam ja čega. To kompletne porodice od 6, 7, 10 članova gledaju Mašović Family, gledaju Elminu kuhinju, općenito, mi smo molim jedan... Molim te, babo, samo nešto, ti maknem tu, samo ti priče, babo. Ali, vidite, to je bez cenzure, nema kod nas cenzure i te. Prepuška mi otpala. Ima veze, izvini sine što sam... Ništa, babo, ništa. Uglavnom to ću da kažem, ti nisi od nikoga ni tražio mišljenje, možda to sad ružno zvuči, ali od nikoga niko ovdje ne traži mišljenje, sam ja pogriješio ili nisam. Tako. Babo, da si pogriješio, drugačije bi naš život izgledao. A pošto naš život izgleda ovako kako izgleda i pošto smo mi, alhamdulillah, zadovoljni sa svakim stanjem u kojem se nalazimo, bude, ja uvijek volim to da napomenem, u svakoj kući postoji problem. Svi mi imamo svoje životne tegobe, svoje terete koje nosimo sa sobom, iskušenja koja nam daje naš gospodar. Ali, da je trebalo biti drugačije, gospodar bi tebi u glavi to u tom trenutku dao drugačije. Ti znaš da sam ja to uvijek tako kažem i ja jako to baš ne volim, općenito naša porodica to ne voli jer mi znamo, mi vjerujemo u nešto više. Mi ne volimo da nikada govorimo šta bi bilo kad bi bilo. Znaš da sam jučer otišla, ne znam, negdje, to bi bilo tako. Ne bi bilo tako, jer da je trebalo biti tako, to bi se tako desilo. U svakom slučaju, za bilo koju situaciju, isto tako i za tu Kanadu i za bilo šta. Znaš da si otišao, tvoja djeca bi imala bolju budućnost. Otkud znam ja. Ne bi živjela na Balkanu. Gospodin nas ni ne poznaje, niti nas prati dovoljno da bi znao da mi uopće na Balkanu ne živimo. Mi uopće nemamo veze sa Balkanom u tom smislu. Mi zadnjih 5 godina života, 5 godina je jako dug period. Nekome jeste, nekome nije. Ali 5 godina je jako dug period da neko živi negdje gdje nije Balkan, a mi kad smo živjeli na Balkanu mi nismo živjeli kao Balkanci, u tom smislu kao, znaš, moraš nešto, ništa nismo morali, mi smo uvijek imali maksimalnu slobodu koja naravno nije se nikad iskorištavala u nekom ružnom smjeru, daleko od toga. Uvijek smo imali onako jedno zdravo mišljenje, savremeno, da kažem to tako kako vole ljudi da nazivaju. Ja razumijem šta je taj gospodin htio da kaže, ali nije bitan on, bitni ste vi koji nas pratite konstantno. Neko dođe, ne znam, padne s Marsa negdje i upadne tako u komentare, mislim, ide u tuđe komentare, komentira. To je neko ko je u tom trenutku se osjetio ugroženim na neki način, na bilo kojem od ova naša 2 kanala i onda to ljudi tako jednostavno imaju potrebu i to je sasvim ok, to je legitimno pravo svakoga od nas, svakoga od vas
ali vi koji nas pratite konstantno, koji ste stvarno dio naše flote, naše porodice, mislim da koliko vi zaslužujete da mi prema vama budemo maksimalno iskreni i otvoreni i uvijek očekujete, ja znam da oni uvijek očekuju da kad god nas nešto i pitaju i zamole, vi vidite koliko mi vas ispoštujemo i koliko mi to sve odradimo. Imam osjećaj kao da ljudi, imam osjećaj, ja to znam i fizički je to dokazano preko aplikacije, ali puno vas ne gleda video do kraja. Ne pogleda čak ni do pola video i onda se jednostavno ljudi ni ne znaju da je postavljeno neko pitanje, da su zamoljeni nešto, zato što ne pogledate ili, ne znam, mi ne stavljamo jako dugačka videa, ne znam jesu ljubče primijetili naši gledatelji, da smo čak i to smanjili, malo smo skratili videa i na Mašević Family, iako neki od vas traže da budu duža videa, mi želimo da se prilagodimo svima, da eto to bude nekih pola sata otprilike, ne znam, nekad bude sat vremena, nekad može biti sat i pol, nekad bude 15 minuta. Mislim, sve zavisi kako dođe u tom trenutku i mi, kao nije ovo nikakva priprema, babo Muterka i ja sjedimo tu, Hasan nam ima nekog posla, nije trenutno prisutan, rekao, ajde da ja nama napravim ovu Hasine limunade, malo da nam stavim, rekao, ajde sjedite tu da nešto malo prodiskutiramo, naravno pričamo konstantno o vama, konstantno se trudimo da pronađemo nešto što vama odgovara, jer nama je to puno teže ako nemamo povratnu informaciju. To je to. Kao to je to. Tako je. I ovo da se nadovežem, izvini sine, rekla si sada, Haso nam ima posla, ljudi to doslovno shvaćaju, kao Haso radi, a vi sjedite kući, tako je, dobijamo komentare, nebitno, to uopće nema veze, mi se ne žalimo na komentare, mi se učimo i hvala Bogu, kako kaže moja sestra Olja, pozdrav za nju i za sve vas dobri ljude, kaže ona, vi ne znate koliko doprinosite Elminom kanalu ili Mašević Family, vi u stvari gledate pa pišete neke komentare, to govori o vama, ne o nama, jer mi smo ispred kamere, a vi zaključujete nešto što vi jeste i tako dalje. Nećemo, ja opet kažem, nećemo o tome, ali eto tako jedna tema, evo, doslovno, ali stvarno doslovno, sjedimo ja i Muterka i Elma, Haso nam ima posla, sve se vidi. Znači, kamerman je babo kamerman, Elma je kuharica, Haso je editer i što se tiče svega toga što vi sada gledate ovo, to je Haso napravio, naravno, sa Elmom. Jer Elma isto uči svaku dana, ali da nije njega, sigurno nikada ne bi nijedan video izašao, na početku pogotovo. Muterka je tu kao podrška u svemu u Elminoj kuhinji, to smo vam objasnili, da sve napravi ono što je, još plus se snimamo svi zajedno. I onda, ako nešto mi zamolimo nekoga od vas, vi možete naravno da ispoštujete ili ne morate, nikakav nije problem. Ali onda ne može neko da kaže, vi niste napravili, zašto niste snimili video. Zašto niste snimili? Ili neko kaže, dođe na prvi komentar, neko ostavi na Elminoj kuhinji i kaže, Elma, napravi tu i tu hranu. Znate kako to ide? To ide sada u nedogled onako, mislim, neka, hvala Bogu. Neka, ali mi ispoštujemo sve što možemo da ispoštujemo. Znači, neka sitnica, kad mi tražimo, eto, molim vas, dajte nam nešto ovo, mi smo sinoć imali live, tako? Live smo imali i naša Jasna i naš Brane, pozdrav za brata i sestru, oni su, Jasna je pokrenula jednu temu, super je live bio, ja se iskreno nadam da ste svi bili zadovoljni, jer to je poanta, da se mi bolje upoznajemo, da mi znamo ko nas gleda, da vi znate koga vi uopće gledate, što je najbitnije, jer vi gledate nas, mi ne gledamo vas. Znači, vi ako gledate nas, želite da nas upoznate, zato mi live pravimo. Mi live pravimo da bi se pitanja postavljali i odgovori, da mi komuniciramo. Znači, komunikacija je 90% života. Znači, ako ti ne komuniciraš sa svojom suprugom,
nemaš ništa. Znači, ili supruga sa mužem. Brak ne funkcionira. Da, jedan brak, obični, dijete sa ocem, znači ja da ne funkcioniram sa mojom Elmom ili obratno, tu nema života. Znači, kaže, ne znam šta mi se desilo djetetu, dijete mi se udaljilo od mene, nemamo više komunikaciju. Pa ti nemoj da pitaš zašto se udaljilo, nego dođi pa pitaj dijete zašto se udaljilo i kreni u taj razgovor, kreni tako i sa ženom, tako i sa mužem. Znači, svako ima neke svoje, a mi hoćemo da napravimo jednu zajednicu, naravno uz vašu podršku, jer mi dajemo stvarno 100%. Nekada i 150%, ali neko vidi, neko ne vidi, naravno ima ljudi koji vide. Mi se opet ne želimo, ja opet kažem. I sad, ja sam snimio jedan video, to je bilo prije 2-3 dana, tako ujutro ja sam snimio nastavak toga svega, ja sam vidio par komentara i onako sam rekao sam se, jel tako bilo? Ja sam snimio video, vi ste se probudili kasnije od mene, ali rano se ustajem jako i meni, znači, dođu u jednom trenutku, kažem, neću ovaj video, stavim i samo kliknem ono, briši i odbriši sa telefona. To je video od sat vremena. Tako, sat i 9 minuta sam ja snimio, baš ja želim detaljno da ispričam da neko shvati. Znači, ako ja nisam imao papire, ako ja nisam moj otac je umro bez domovnice, znači nije imao hrvatsko državljanstvo, nije umro, on je preselio, znači umro je. Jel razumijete? Ljudi ne razumiju, zato što ne gledaju video. Onda stavljaju komentare kao kako oni to bi napravili, jer ja sam pogriješio. A ne znaju stvari šta se desilo dalje. Ja sam taj dan pričao recimo sat i 9 minuta, samo onako sam ušao u temu da razumijete zašto je to nešto bilo. I onda kažem, pa to ovo nema smisla. Jer sam tako rekao, ovo nema smisla, ja zamolim naše gledalce, ja nisam ljut na vas, ne. Vi ako nećete, na ovome naslovu će biti pitanje, da li da isučimo komentare ili da ne isučimo komentare. Znači, vi ćete pisati da li da isučimo komentare ili ne. Znači, ako vi kažete nećete komentare, mi odmah isučimo komentare. To je jedan klik samo. I nema više komentara, nema ni komunikacije. Onda stavljat ćemo ono što mi hoćemo. A šta mi hoćemo? Pa mi radimo ovo stvarno iz srca. Mi stvarno radimo iz srca. Ne tražimo od vas da nam vi kažete snimajte nešto o čaši. O ovoj čaši sad. Kako piješ ovu čašu? Znači, ne tražimo od vas to. Vi kad kažete kako se pravi limunada, mi odmah kažemo, limunada, odmah snimamo taj video. I taj video ostane zablokiran 2,5 mjeseca, nema 700 pregleda. 700 pregleda. A mi ispoštujemo, a to niko ne vidi. Znači, to niko ne vidi. To ne je, a onda to nije fair. Da, ali prvi put kad nekome nešto ne odgovara, oni se javljaju. Neko točno osjetite, točno vidi, baš se vidi u komentaru, da nas neko prati od samog početka i da zna sve ono što svi vi znate, to je transparentno. A uđete, naravno mi imamo aplikacije u kojima pratimo ko koliko puta komentira i šta sve se dešava. Uđeš u taj profil, prvi komentar na kanalu, ali kada si nešto pogriješio. Znaš, babo, to se ne kaže tako, nego se kaže ovako. Znaš, Elma, to se ne radi tako, nego se radi ovako. Znaš, Muterka, cigarete su haram. Znaš, Haso, pričaš u nedogled, a ništa ne kažeš. Primjer. Jer ja znam točno, mi smo tu, mi smo 1.000.000% u ovome i mi smo saživjeli sa ovim kanalom, mi smo saživjeli sa vama. Mi pričamo o vama kao da vas sve osobno poznajemo, a nikoga od vas ne poznajemo. Vi poznajete nas, a mi vas ne znamo. Mi ne znamo kako 99,999% vas izgleda. Uopće koliko imate godina i takve neke stvari. Znači ne znate, to jest mi ne znamo ništa o vama, a vi o nama znate sve. Znate sve. To je naša odluka. Tako je. Ne, nije to, kako da kažem, nije to ništa loše.
Ali vi morate da shvatite da ako mi vama dajemo nešto i vi ste tu cijelo vrijeme i čekate našu grešku, nemojte da čekate, jer to je gubljenje vremena, iskreno. Mislim da svako od nas u životu ima neka pametnija posla da radi nego da čeka kad će pogriješiti babo, muterka, Haso, Elma ili takve neke stvari, to je malo. Još samo na to da se doda, da se nadovežem kako potoč. Znači, Elma ima tako pratitelja, dobri, hvala Bogu. Ne pričamo mi, opet neće ljudi shvatiti, tog se ja bojim. Evo, mi smo sada sjeli nas troje, pričali smo, nešto smo pričali, Elma kaže, baba, aj molim te, ti znaš kako da staviš kameru, aj stavi kameru tu, da ja i ti sjednemo i pričamo, pošto muterka ne može momentalno da bude u kadru. Ajmo da pričamo mi ovo pričamo i bez kamere, morate razumjeti. Ovo je razgovor. Znači, mi smo htjeli sad ovo da vama prikažemo, mi sjedimo i bez ovoga, mi radimo, mi živimo i bez kamere, ali ako nešto neko ti daje i ti čekaš cijelo vrijeme, jedna gospođa dođe, znači, izbrojio sam, to jučer sam ti pričao, 12 ili 13 videa zadnji. Znači, na zadnjem videu, prije 12 ili 13 videa je komentirala brutalno, jer nešto se nije svidjelo kod Elme. Ostavila 5-6 komentara, recimo, u 2 dana, u 2 videa, ta 2 videa. I onda je nema 12 ili 13 videa i onda opet počinje opet, kaže, i onda nabraja. Mi ne znamo kako idu videi po redu. Nemam pojma, ne idem za tim tako. Ne idem za tim, da. Kaže, znaš ono kad si pravila prije 4 dana ovo, i to mi se nije svidjelo. Znači kad si, mi onako u šoku, a šta si ti gospođo ovdje, kažem, ja gubim vrijeme na vas. Ja Elma gubim vrijeme na tebe, spustite ruke dolje. Ne možeš ti da mašeš ovako. Zašto pokazuješ knjigu? Pogledajte knjigu ovdje. Ovo je dokaz da dijete radi sve sa 100%. Sa 100% radi, sa 100%. I to treba neko da vrijednuje ili ne vrijednuje. Nek idu slobodno. A zašto ostavljaju komentare ako te mrze? Da, i ako kažu da ja nisam vrijedna njihovog vremena, mi utroše, ljudi budu po par sati na kanalu, to nije normalno, ljudi moji, nije normalno. To se kosi sa svakom granicom razuma. Ali ja ne mogu da vjerujem. Nećemo više o njima, molim te, si ne zvini. Ma neću nikako. Nemoj, molim te. Nego ovako, mi smo palili sad ovo jer smo pričali, zašto nemamo povratne informacije. Opet smo gledali, danas smo išli idemo na to Kanadu kad sam snimao, pa Elma i Hasan kad snima i nekako nemamo, pazite, 3-4 čovjeka ili 5 ljudi piše, kao, ma samo vi nastavite tako, super vam ide. Hvala im na tome. Hvala, naravno, daleko od toga. Ali onda ne žele komunikaciju i to je u redu. Nema problema, nema komunikacije. Samo je bitno da mi znamo. Tako je, mi čisto da znamo šta bi neko volio, šta voli da se snima. Vidite da je toplo i kod nas, baš je toplo, možda čujete i ventilator kako radi. Baš je onako ugrijalo, ne može čovjek ni da izađe nigdje, ni... Vi razumijete kako mi živimo, da mi živimo drugačije, ne možemo mi da idemo kao neki ti ljudi koji snimaju pa idu na bazene, kupaju se žene na bazene s muževima i sa muškarcima, s ocem, majkom i tako dalje. To ne ide, kod nas je nešto drugačije. Znači, ako želite tako nešto, onda ćemo napraviti tako nešto. Mi momentalno na Elminom kanalu, tako sine, Elmina kuhinja ima 5 pretplatnika mjesečno. 5. Treba još članovi. Treba još par pretplatnika i počet ćemo da snimamo samo sadržaj za te pretplatnike u zahvali njima, što su pretplatnici. Vi znate koja je prva naša zvijezdica, Ivi. Hvala ti još jednom na tome. Ona je, otkad smo to uveli, imamo 5 pretplatnika sada, znači 5 ljudi. Mi ne krijemo od vas ništa, vi nam dajte
šta vas zanima, pa ćete čuti sve o svemu. Znači, Sve neko mene pita transparentno. da li ti živiš od YouTube-a. Neki čovjek tamo iz Kanade pita da li ja živim od YouTube-a. Znači, on ne pozna uopće, znači, moju obitelj, niti on pogledao koji Da, video. toga te isheto lijepo, Da. to je poanta, da nije lijepo pitanje živite li od YouTube-a, može li se živjeti od YouTube-a, kako Da, funkcionira. bravo. Ako vas i to zanima, i to ćemo vam snimiti bez ikakvih problema, nama to apsolutno Mi ne nikakav želimo nekome problem da nije. Ja se dostavljamo. smijem zato što, mislim, ne mogu da vjerujem čime se ljudi bave. U stvari, zašto napadom postavljate neka pitanja koja vas očigledno jako zanimaju, ali kao ne zanima me, ali ću ipak napisat u hate komentaru. Nekako kao da provuče to. Nema nikakvih problema, samo postavite pitanje najnormalnije, najuljudnije, mi ćemo vam još uljudnije i još normalnije odgovoriti. Nikakav problem nije. Opet ponavljam, ako šta god da vas zanima, znači vezano za YouTube, vezano za naš život, vezano za našu prošlost, za naše rođenje, šta god vas zanima, mi ćemo vam pričati. Vi postavite, ali morate postaviti jedno ciljano pitanje. Ne možete reći pričajte o čemu hoćete. Ja ću onda pričati o ovom limunu ovdje umjetnom, pa ćemo tu možemo razvezati temu 2-3 sata. Ja ću vam pričati o granama i o limunu. Od čega se pravi ovako, onako. Razumijete? Znači, nije poanta pričajte o čemu hoćete. Ćemo pričati kako se pravi fotelja, mislim. Razumiješ ono, kao ja tebi ga razumijete. Nadam se da razumijete o čemu govorim. Morate biti konkretni, jer mi cijenimo vaše vrijeme, cijenimo vaše komentare, vaše lajkove, sve ono što vi pružate nama mi cijenimo beskonačno. Svakog od vas mi cijenimo ponaosob. Nemojte uopće da posumnjate ikada da je drugačije. Mi o svakome od vas pričamo ponaosob, spominjemo vas, možda vi koji, neko ostavi srce, pa kao, možda me nisu ni primijetili, ne. Mi znamo apsolutno svakoga od vas, u tom smislu, ona ostavlja tamo, on ostavlja tu, vidi kako je dobar, vidi kako je dobra, vidi kako ovo ide, ovdje nam je neko napisao jednu kritiku, hajde da razmislimo o tome, da porazgovaramo. Nađemo rješenje, nađemo način, o apsolutno svemu mi razgovaramo. I konstantno ste naša tema. Ovo sada lagano postaje naš način života. Ja ne znam jeste li vi svjesni toga. Trebate biti svjesni. Ako želite da budete s nama ovdje, ljudi koji nas poštuju, koji nas prate i koji stvarno shvaćaju šta mi radimo, mislim da su svjesni toga da ovo nije ni malo lako. U smislu nije lako, jer sad kamera je tu, pa neko kaže ima strah, pa naša jedna vjerna gledateljica kaže ja se smrznem kad stanem ispred kamere, a znam da ću samo da se slikam. Bez tona, bez ičega. Mi se ne žalimo na to, ovo je isključivo naš izbor, isto kao što će biti naš izbor bilo šta i u budućnosti, kao što je bilo u prošlosti i sadašnjosti. Ali mi ne želimo ništa na svoju ruku da radimo, isključivo evo iz tog razloga. Danas je ovo pitanje onako najaktuelnije. Smatrate li vi da vi ne zaslužujete, to je u stvari sve se radi o vama, smatrate li vi da ne zaslužujete da imate pravo da komentirate na ovom kanalu? Ako ne želite, pišite, prokomentirajte posljednji put ono što se kaže, napišite ne želim da komentiram, isključite komentare, ili da, želim da komentiram. Suzdržani ljudi su inače oni onako nekako najdvosmisleniji. Kad neko šuti, inače se za šutljive ljude kaže kao aj dobro, kao pa on nije ništa, znaš ono. Od tih ljudi čovjek može svašta da očekuje. Ljudi kao što sam, na primjer, ja kažem šta mislim, pa kome se svidlo, kom se ne svidlo, to vam je tako. Ja vam kažem je li dobro ili nije. Ali ako je neko suzdržan, to ne znači da je dobar ili da je bolji od onoga ko puno priča ili ko je glasniji. Tako da trudite se da budete ona osoba, ne sad za kanal, naravno i za naš kanal pošto je to tema, ali općenito u životu mislim da je najbitnije da ljudi kažu svoje mišljenje. Kakvo god da je, ja ne kažem da budemo bezobrazni, to je jako velika razlika, ali tanka je nit između bezobraznosti i iskrenosti, jer neki ljudi malo pređu, pa onda budu baš jako bezobzirni.
jednostavno recite istinu. Recite ono što vi smatrate da jeste u stvari istina. Ko na kraju krajeva zna šta je istina za bilo šta. Ne znamo mi šta je istina, onaj gore zna, onaj koji nas je stvorio, ali šta mi smatramo da jeste istina, to treba da iznesemo, pa kako kaže ono, za svoje pravo, za pravdu ginem. A za pravdu svoju pravdu. Nekom je moja pravda nepravda, a nekom je nečija nepravda moja pravda. Ili kako sam već rekla, da, uglavnom. Razumijete šta sam htjela da kažem? Izvinite, ja sad monolog udarim. Ne, neka si babo, neka, hvala tebi na iskrenošću. Ti znaš da smo mi u obitelji takvi. Pogotovo ja moram naglasiti to da ste vi, vidim da ste primijetili svi kad se drži live. Kad je babo u live-u, čim je prisutan babo, da babo nema dlake na jeziku, Elma je 99,9%, znači što se tiče toga na mene i moj Haso, ali moj Haso ima taj 1%, nekad on nekad prešuti nekome i onda se nervira u sebi i priča, onda kasnije o tome kaže, znaš, malo me to povrijedilo, nekome povrijedio. Njega ne vrijeđa neko ko ne pozna, on ne pozna nikog od vas, niti mi vas poznamo. Imaju tu 2-3 osobe koje znaju, posebno jedna osoba zna kakav mi život vodimo i kako živimo. Naravno, od vas koji komentirate, kažem. To je vrlo bitno. Vrlo bitno za naglasi, da. Čak nas je i upoznala, ne sada, dok snimamo, nego ona zna naš prijašnji život, prije kako smo živjeli, naravno. Međutim, putevi su životni takvi da, eto, nažalost, bude svakakvih stvari. Nemamo više na taj način kontakt da sjednemo, da smo, ali je ona naša podrška i hvala je na tome, ona zna to i njenoj obitelji naravno, dok drugi ljudi nas uopće ne poznaju i onda sude po nekom 5 ili 7 minuta video. Znači početak oni saslušaju, aha, radi se tema o tome, ma ovaj je pogriješio, šta ovaj priča. Tako da je široka je tema o bilo čemu, znači imamo puno tema, što kaže moja Elma, možemo sada recimo da pričamo o ovome limunu, hoćemo o čaši pričati, o svemu. Ali kad se priča, recimo, kažu, zašto ti pokazuješ knjigu? Pazite ovo, zašto ti pokazuješ knjigu? Pa da li ti ljudi imaju uopće razuma, da li oni razmišljaju kao ljudi ili razmišljaju nekako drugačije, vanzemaljci, ne znam šta. Ako mi kažemo jednu riječ, ako kažemo za nekoga, neko se 6. pronađe tamo pa piše kako vi možete da nekoga nazivate tako, a ne kažu zašto vas nazivaju tako. To ne vide. Ali znaš zašto si šta kažu? Pa vi ste javno obznanili vaš život, mi imamo pravo da komentiramo. Ne, vi nemate pravo ni da gledate uopće. Jer samo imate pravo onoliko koliko vam ja dozvolim. Koliko vam Elma dozvoli, koliko vam Hasu dozvoli ili Muter. Znači, možete da budete dobri ili ne morate da budete dobri. Ali zašto bi bili loši ljudi? Čemu to vodi? Čemu vodi to? Zamislite da ćete vi nešto dobiti ako napišete loš komentar ili kažete Elmi, ne možeš ti da pokažeš svoju kuharicu. Pogledajte vi ovo. To je kuharica, to je život kakav neko može da zamisli. Ja vam kažem iskreno, ja imam 49 godina, 50. godinu sam zagazio, hvala Allahu, dragome, elhamdulillah. Imam djecu, imam ženu
hvala Allahu, imam, znači, za koga da živim, tako reći, da se ponosim na nešto. Da mi je neko rekao, sad će vam ja reći nešto, prije 5,5 mjeseci, da mi je rekao neko, tvoja Elma će napisati kuharicu, knjigu. Ja bih rekao da laže. Ja bih rekao da nije istina. Tako i ona misli. Da. Mada je ona volila, ja sam vama ispričao, ona ima bilješke kako ona piše, ali to, ja smatram da to svaka neka žena, recimo ja sam to vidio od moje žene, ona kad se udala za mene, ona bi zvala majku svoju pa bi pričala sa mamom svojom, kaže, mama, joj, zaboravila sam kako ide to, ona bi uzela neki blok pa bi napisala to i to bi stajalo više tih recepata, pa čuje od komšinice, pa čuje od ovoga, nije tad bilo YouTube-a si. Da. Sad su svi postali kuhari, sad su svi postali, oni znaju, oni su kuhari 50 godina, 40 godina, ali ja vam kažem ovo je veliki uspjeh za moje dijete, ne mislim financijski opet da vam se obratim, sad oni računaju matematički koliko je šta, kako, neke žene dolaze cijelo vrijeme i u live, dolaze i na komentare, ovako ostavljaju šorceve, a koliko ti je taj kuhar, a koliko ti je ta... Zašto mi nismo rekli koliko košta ova kuharica? Zašto mi nismo rekli? Zašto niste postavili pitanje? Jel možete jedan video da nam snimite zašto vi nećete da kažete koliko je kuharica? Ko je rekao da nećemo reći? Da. Mi samo vama dajemo vam prostora da budete anonimni, a vi da budete anonimni, ne mi. Mi nemamo šta da krijemo. Ali vi da budete anonimni, pa da pošaljete privatno Elmi, pa da se s Elmom sprijateljite ne zbog kuharice, a babo je rekao vama, ko nema za kuharicu, pa jer toliko ga zanima koliko košta kuharica, da ide po live-ovima, da ne komentira video, nijedan ne komentira video, ali u svaki live je tu, a koliko košta vaš kuvar, a koliko košta ta kuharica. A zašto krijete tu kuharicu? Ne krijemo, evo tu je. Kad je pokažemo, kažete zašto pokazujete. Evo je kuharica, znači Elmina kuhinja, Elmina pravila. Ko nema novaca, neka javno napiše ili privatno da nema novaca za kuharicu, babo mu je šalje besplatno. To je čak 1.000.000 puta. 1.000.000 puta sam ponovio. Ako želi da podrži ovo mlado dijete, onda neka naruči kuharicu po najpovoljnijoj cijeni. Ona da će se obogatiti, ona ne može da se obogati. Znate kad se može obogatiti? Kad bude prodala 500.000 primjeraka, a matematika vaša koja vodite matematiku, pa dolaze neke poruke ovako, kako oni matematički znaju otprilike šta i kako, evo ja ću vama dati jedan vama zadatak, izračunajte koliko košta 25 paketa koje je Elma poklonila, giveaway, znači knjiga i šalica jedna i poštarina. Pa vi izračunajte, pa napišite evo vaše mišljenje koliko to košta 25 tih paketa. A i recite pošto vi znate matematiku, koliko Elma zarađuje od YouTube-a. Eto, možete i to reći, pa ako hoćete i takav, jedan video ćemo napraviti što se tiče toga, nego vi ne pitate direktno, nego idete indirektno. Da li vi živite od YouTube-a? Da li, koliko je ovo? Zašto je ovo? Kako vas nije sramota? Kako vas vi prosite? Mi ne prosimo od nikoga. Mi smo stavili na javnoj platformi ovaj video. Što više vas podrži ovaj video sa komentarom, lajkom, mi ne dobijamo pare za to, nego se samo YouTube, znači algoritam, širi to da se vidi. Pošto mi vidimo da malo nam onako, jedan dan je ovako dobro, pa je 3 dana nije, nema veze to, nikakav nije problem. Vidimo točno koliko ljudi gledaju, jer to je poanta. Znači, gledanje videa, u stvari, algoritam prepoznava koliko ljudi gledaju, koliko ste vi zanimljivi. Pošto naši vjerni pratitelji, mnogi,
ima njih koji su dobili taj giveaway, pa su se sad povukli, pa su sad se razbahatili, misle kao ono, znate, mi smo dobili giveaway, mi ne moramo više ni da gledamo. Ne morate vi da gledate uopće. Vi samo recite babu, babo je iskren. Vi kažete babu, babo pjevaj nam, babo vam pjeva. Reci babo, nećemo da gledamo, nećemo da ostavimo komentar, nema problema, sve ok, samo nemojte da lažno se predstavljate. Mi se lažno ne predstavljamo. Ovdje nema laži. Nema. Znači, vi kad postavljate pitanja, možete da postavljate pitanja, ne možete nikoga da vrijeđate. Znači, ko bude vrijeđao moju djecu, ja opet kažem, kad budete vrijeđali moju čerku, kad budete vrijeđali moju flotu, znači to je naša flota, jer mi svi smo u ovome, kad meni počnu da vrijeđaju nekoga iz naše flote, tad ga ja blokiram. Ja sam zaboravio više na te, to su nebitnjakovići, stvarno nemaju nikakve, to je ljubomora radi u 100%. Znači 100%. Znate vi dobro, u live-u sam pričat ću vam je opet u live-u, kad budete gledali ovaj video, sjetite se šta vam je babo rekao. Babo nema problem da priča sa nikim. Babo nema problem da kaže svakome u lice šta misli za njega. Znači, neko ako pogriješi, da ne znam ko da je. Ja mojoj čerki kažem kad je pogriješila, ja mom sinu kažem kad je pogriješio, ja kažem mojoj ženi kad je pogriješila, oni meni kažu kad sam ja pogriješio, što je vrlo bitno, znači to je komunikacija. Ja pričam sa mojim puncem i punicom, znači Jasmininim roditeljima, pošto ja nemam roditelje, to su moji roditelji, nek su živi i zdravi oni meni. Ja sa njima kad nisu u pravu, ja im kažem, niste u pravu. Znači kod mene nema ispod tepija stavljanja. Znaš ono, cici mici, ja te volim, ali bi ti nož zabio bubre. Toga kod mene nema. Zato mnogi ljudi sa mnom nemaju kontakt, ne žele da imaju kontakt, pozdrav za njih naravno, zato što oni znaju da ću im ja reći ono što oni smatraju da ja ne znam. A ja čim osjetim to, ja odmah kažem. Kod mene nema toga, ja se ne bojim nikoga sem Allaha. Allah me stvorio, Allah možda mi uzme dušu. Znači, neko da pravi od mene budalu ili od moju djecu da pravi ludim, to ne dozvoljavam. Znači, ne dozvoljavam. I onda neko napravi profil danas, počne da vrijeđa, i ja moram da ga maknem, ja osobno ga maknem, da moja djeca uopće ne bi čitala, to su takve bljuvotine, to ne možete vi zamisliti. YouTube ne pušta komentare, Allaha mi mog, YouTube ne pušta komentare, vi ne vidite te komentare. Znači, vi da vidite šta ljudi, kakve imaju ideje uopće da pričaju, da izgovore to, da napišu. Pa sad se oni ne boje ničega. To da pomisliš da se streseš cijeli, a ne da... Ja te ljude blokiram i točno sa tog, znači taj profil, napravi novi profil nakon 14 minuta i opet istu poruku, znači ja znam točno pravopis, kako ide način ka pisanja. Ja znam točno kako piše neko i ja vidim, rekao, je li ovo norma, je li ovaj čovjek toliko bolestan? Šta mi njemu radimo? Da li mi njemu oduzimamo? Da li vi nas plaćate preko, ili YouTube plaća? Nas YouTube plaća. Znači, po našem trudu, mi koliko stavljamo sadržaj, YouTube nas plaća. Gledalci će doći bili ili ne bili. Znači, bili komentari ili ne bili komentari. Ali mi smo odlučili da napravimo zajednicu, ako se vi naravno slažete, nemojte pogrešno opet da shvaćate ovo. Znači, nemojte da shvaćate. Ljudi se odluče da neće da imaju s nikim kontakt, oni rade ovo zbog novca i nek rade. Tako je. Svaka čast. Rade po šablonu nešto i to je to. Mi ne želimo po šablonu da radimo, mi želimo da imamo zajednicu. Šta znači zajednica? Ako vas i to zanima, kako smo mi to zamislili, mi želimo, pa koliko puta prije 3 mjeseca, prije 4 mjeseca, kad moja Elma imala 2000 i nešto pratioca na Elminom kanalu, mi nismo čak imali ni Mašović Family, mi smo vama to govorili u live-u. Moj Hasan vama kaže, Allaha mi mog, ja bi volio da imam mogućnosti financijske
da sastavim svi vas 3000, je li tako bilo? Da, jest. Znači, ljudi zaborave to. Da, da. Jel razumijete vi koja je naša poanta? Znači, da mi imamo neki kontakt, ne mora, ako ne želi neko, nema problema. Nema nikakvih problema. Ali mi želimo da imamo sa vama kontakt na koji način. Da mi znamo šta se vama jede i da mi znamo da vi volite samo pite da se prave, mi ćemo samo pite praviti. A ako vi volite samo grašak, mi ćemo samo grašak. Naćemo 100 recepata grašak da pravimo grašak. To je 100 dana, sljedeći ćemo samo grašak praviti. Ako to vas zadovoljava. Ali razumijete? Znači, ima ljudi koji nikada live nisu napravili. Ima ljudi koji ne žele uopće da imaju kontakt, ma ne zanima ga. Ne zanima ih uopće. On samo broji lajkove, komentare, broji preglede. U stvari komentari, zato se može, zato vam kažem, mi se učimo, nama je isto. Imali komentari, imali lajkovi ili nemali. Znači, ostaneš takav i ti samo snimaš, pustiš, pa doći će 8 milijardi ljudi na planeti. Znači, neću da te gledam ja, ne moraš da me gledaš ti, gledat će te tvoj komšija, prvi će me gledat. A možda ti ne znaš, jer svako nešto voli. Ali mi volimo da imamo jednu komunikaciju. Zašto mi svaki dan pravimo live? Zbog čega? Šta vi mislite da mi nemamo života? Da mi nemamo pametnija posla da kažem. Jer sam ja objasnio u live-u. Ja i Nuter kad sjedimo tu, znači umorni, ne znaju da smo radili prije podne, ne znaju mnoge stvari. I oni nas pitaju, kaže, aj nam pjevaj nešto, aj nam pričaj nešto. Ja kaže, pa samo mi dajte temu ne. Ja sam zbog vas upalio live. Ja mogu da legnem ovako, da spavam. To je moj život, mogu da vodim kakav ja želim. I sad ja vodim život kakav ja želim. Znači ja kad neću da snimam, ja samo stisnem dugme, nema kanala. Znači kad nema kanala, onda ćete pitat, a gdje su? I to nema veze. Nikakav problem. Znači nema toliko pretvaranja. Ja ću ti pomoći, ja ću ti ovo, ja ću ti ono. Nepotrebno. Ali to vas niko ne traži. Samo nemojte da lažete i nemojte da pričate nešto što neće biti, što ne možete privatno, ti si dušo naša, mi ćemo tebi, mi ćemo ovo. To je užasno, to je užas. To je baš... Znači, ko želi, evo ja sam prije neki dan, izvini, ja sam, moram to još jednom spomenuti, prije neki dan u live-u sjedite ti i ja i Hasan smo bili. Da, ja i Hasan smo bili važni. Uterka smo čistili. Žena hoće da nas počasti, ona na PayPal uplati. To je to, završena priča. Iz Amerike uplati. Čovjek, naša svakodnevnica, pozdrav za njega. Čovjek dođe sa svojom obitelji iz Bosne, živi, ne zna nas čovjek, nikad nas nije upoznao, ni mi njega. I on nama pošalje hediju. Mi pošaljemo isto nekome, nije bitno sad. Nije će bitno, ali to ne možete vi da nekome nešto pišete, da obećavate, Elma, nemoj brinit, nemoj da kupuješ, mi nemamo mikrofone. Žena nam je poslala kamera, znači mi ne možemo tu kameru sada još da koristimo, zato što niko ne pita zašto. Jeste isprobali kameru, kakva vam je kamera? To je pitanje. Jel snimate sa tom kamerom ili ne? To je pitanje. A ne, a kakva vam je kamera? Da li je dobra? Je li ovo snimljeno sa tom kamerom? Da li je to snimak taj? Nije taj snimak, zato što nemamo nešto drugo. Znači, nemamo laptop, treba laptop da ide. Imamo jedan stari kompjuter koji nema program, evo ja ću vam to sve javno pričam. Znači, nemamo kompjuter takav i sad, znaš šta će reći? Sad, ko čuje to, kaže, evo sad prosek, ne treba nam ništa, nama ne treba ništa. Evo, gospođa nek se javi, da li smo mi njoj tražili to? Subhanallah. To je dobrovoljna hedija bila i obećano je nama svašta nešto. Mi se ne vezujemo za ničije obećanja, ali zašto lažete, ljudi? Laž je nešto najužasnije što možete da radite nekome. Nemojte da pravite budalu, od nikoga od nas ne možete da pravite budalu. To slobodno zaboravite, kome god je to u cilju i u planu. Mi se ne kopčamo na leđa, kako vamo kaže. Ne kopča se niko na leđa, tako da molim vas da se malo ohladite, da se malo spustite na zemlju i da se malo skulirate, što bi ovi mladi mi moderno rekli.
nikome nije stalo do ničijeg poklona ako će vam neko uzeti, ne znam, sve što imate. Imali smo mi svakakvih situacija gdje je bilo kule, gradovi, palate i ne znam ni ja šta, ali samo, znaš, pošalji mi svoju bankovnu karticu pa da možete sve da mi uzmete s bankovne kartice. To može slobodno da sanjate. Vi, kogod da gleda i kogod da mu je slučajno pala takva ideja na pamet, ova porodica je savremena, mi se razumijemo, koliko god se ne razumijemo, mi se trudimo da naučimo svaki dan nešto, idemo u korak s vremenom, ne dolazi u obzir nikakve prevare i muljaže i takve neke stvari, to slobodno možete da zaboravite, mi smo Mašević family i mi dok se god držimo zajedno, a to će biti dokle god smo mi živi, dok nam Allah daje zdravlja i mogućnosti da udišemo, mi smo zajedno, tako da nema vam ništa od toga. Izvinite, morala sam ovo da kažem, tako mi je nešto sad. Meni to tako kako nama dođe u tom trenutku, mi vam tako kažemo. Nemamo mi skripte nikako, ne čitamo ništa. Da. Čak sam htio da otvorim jedan kanal za ove koji vole moj glas samo, da slušaju mene kao, da ja imam sada uzmem jednu knjigu i počnem čitati, 6 dana vam čitam tu knjigu. To je jedan pripovjedač. Da, ja ću vam to napraviti, nije problem. Za ove koji ne vole da gledaju mahanje ruku elme ili babe ili pametovanje. Kaže, imaš, kakva ti je to brada, kaže, masnobradi, mi neko napisao. Masnobradi, da znaš da sam ja musliman i 5 puta, ako uzimaš abdes, ti si čist pred Allahom, tako da nemamo šta mi da pričamo o tome. Može da izgleda neko ovako ili onako, a vi to idete protiv Boga dragoga, ne idete protiv mene, ni apsolutno. Da li je neko debel, da li je neko mršav i zašto je nešto ovako ili onako, to ako počnete da presuđujete, vi sudite, u stvari vi sudite sami sebi, meni ne možete nikako da presudite. Bože se. I želim vam svima da razumijete, naravno, čast izuzecima, ja uvijek kažem, imamo mi divnu flotu, hvala njima, naravno, ali počinju da vrijeđaju, čim počnu da vrijeđaju flotu, ja sam onda tad najljučim, slobodno mi pišite o meni, nemojte o nikom drugom da pišete, i o Elmi pišite, o bilo kome, da, pitajte slobodno, šta god vas zanima. Ali da vrijeđate druge ljude koji su ovdje podrška. I nas ne, naravno, ne možete da vrijeđate. Oni mogu da probaju samo to što se tiče toga, što se tiče nas, mi znamo kako to ide, ali što se tiče ljudi koji vrijeđaju u našu flotu, koji vrijeđaju i druge, imamo mi rješenje za sve, samo što eto, bez veze, trošite svoje dragocjeno vrijeme, a trošite i naše, tako da bez veze. Samo ste na gubitku, ništa drugo. Tako je. Nadam se da vam nije bio dosadan video, pošto kažete snimajte sve što hoćete, mi snimamo ovo, mi bi ovo pričali bez vas, mi bi pričali sigurno, mi smo počeli da pričamo o Elma. Pa je rekla ona, pa babo, ajde upali kameru stvarno, pa da se obratimo gledateljima našim, da čisto da znaju koja je poanta, ako znači naslov ćemo staviti odlučili smo da ugasimo komentare ili ne. Ili pitanje. Da, pitamo vas da ostavimo komentare ili ne. Pa ćete... Molimo vas da ispoštujete to, evo, da kogod bude komentirao, kogod bude u stvari gledao video, neka ostavi samo komentar da ugasite ili ne, nemojte. I to je, bez obzira, nema ljutnje, mi se ne ljutimo na vas, Bože sačuvaj. Čisto da znamo, znači ako nećemo da imamo komunikaciju, onda nećemo imati više komunikaciju, mi ćemo snimati, da li će onda neko gledati ili ne gledati, mi nećemo ni znati, ni će nas biti briga. Tako je. I onda više to za nas nema smisla, ali možda za nekoga ima. Naravno, mi ćemo ispoštivati šta god vi kažete, koliko god je u našoj mogućnosti, ja ne mogu sad da ispoštujem nekome da kažem nešto što ne znam,
niti želim da mu kažem. Ugasla mi se cigara opet. Da, i ne kupuje mi niko cigarete, ni meni, ni moje ženi. Mi sami sebi kupujemo cigarete. I nadam se da će tako ostati dok smo živi. Amin, inšala. Jer nikome nikada nismo ni tražili cigarete, niti trebamo, niti išta subhanallah. Ali eto, ima, hvala Bogu, dobri opet ljudi koji razumiju. Moram pohvaliti bračni par, da li ili ne, jer stvarno ne znamo. Iz Australije. Da. Ljudi su poslali hediju na PayPal, tako si Režitija, na PayPal, hvala vam. Ljudi ne ostavljaju komentare, ne znam zašto, to je njihova stvar, hvala njima. Oni kažu mi lajkamo svaki vaš video i sve gledamo, a ovo je za vas jedna hedija, jedan poklon, podrška kanala Elmine kuhinje, je tako? Jest. Hvala im puno. Hvala od srca, znate vi ko ste. Da, to su ljudi koji stvarno, eto, ne samo oni, ima njih više, hvala Bogu, ali eto, moram njih spomenuti zato što se čak nisu ni javili poslije toga, ni prije toga nešto da su pisali, da su najavili, to samo je stiglo i piše lijepo opis, podrška Elmine kuhinje. Australija, tako bi. Jeste, stvarno baš onako... I onako je Elma, znači ne radi se o novcima, znači nije bitno koliko je novaca. Da li je to 5 eura, da li je to 50 eura ili 500 eura, to uopće nema veze. Ali taj osjećaj, da neko se sjeti nje, to nju motiviše, to je motivacija. To je znači kad neko kaže pomoć razvoju tog kanala, to je znači da nekome da motivaciju da ne odustane. Jer radi nešto dobro. I hvala im na tome i mnogim ljudima. Naravno, koji razumiju šta. A oni koji matematiku vrše, na hiljade pregleda, na ovo... Nadam se da imate dobar digitron, jer... Ne znate ni 0,0001%, znači ne znate o čemu se radi, ni kako je, da li se zarađuje ili se ne zarađuje. Vi slobodno pitajte ako hoćete privatno, ako nećete ovako, možete zapratiti Elmu na TikToku, Instagramu, mail, Facebook, slobodno možete privatno, možete da razmijenite brojeve, pa ima ljudi koji nas zovu ovako na kameru, da pače mi svi razgovaramo sa njima. Tako je. Znači obiteljski razgovaramo, hvala njima što su oni uz nas. To oni znaju, oni razumiju i oni kažu puno puta nama privatno, nemojte se vi opterećivati da li će vas gledat neko ili ne, ima uvijek nas koji vas gleda. Ja kažem hvala vama, ali jednostavno nije poanta da ja sad isključim komentare i da zamislite vi da ja ne mogu da shvatim to. Isključim komentare, ja ne mogu da čujem šta misli moja Nada, šta misli Zorica, šta misli mnogi od vas, nema izvinite ako neću da prozivam, ali da ne znam šta oni misle, da li je dobro ili nije, ili da li imaju pitanje ili nemaju, pa ja ne znam kakav je poanta onda toga. Ne znam. Ja stvarno ne razumijem. Ne znam, stvarno. Ali nadam se da razumijete poantu ovog videa, nadam se da razumijete da ovdje nije pitanje o nikakvim hejterima, to nas ne zanima, jer mnogi od vas pišu, ne znam, ostavite, dosadni ste sa hejterima. Ne, hejteri su dio našeg života, isto kao što su i vi, kao što ste vi koji nas podržavate. To je sve isto. Mislim, isto, nema istu vrijednost, ali isto se provlače kroz naš život kao i vi. I treba da se spomene i treba da se nauči nešto iz svega toga. Mi ne dajemo priliku, to jest ne dajemo prostor nikome koga ne zasluži na neki način. I dobar i loš su dobar primjer. Tako da nekada iz lošeg primjera čovjek može puno više da nauči, nažalost. Je tako, ali treba da naučimo samo da budemo bolji ljudi. Ovo nije bio video o hejterima, nego je bio video baš suprotno o vama koji nas pratite i koji smatram da ne razumijete na neki način, možda, opet kažem, to se ne odnosi na sve, možda neki od vas ne razumiju šta se dešava, šta se ovdje radi, da su ovo ozbiljne stvari,
da je ovo ozbiljan iskorak, ozbiljan onako jedan period života, jedna prekretnica života, isto kao što je i Elmina kuhinja i Mašević Family i ova knjiga što se sada izdala i puno stvari koje vam pripremamo. Vidite da kanal tehnički napreduje brutalno. Ja se nadam da vi to vidite jer ovo su abnormalne stvari, ovo je nešto u što se ulaže sati života, sati živaca, neprospavane noći, sekiracija, hoće uspjet, neće uspjet. Financija, svega. O financijama da ne pričamo, puno toga smo se odrekli i odreći ćemo se još više ako vi nama budete davali povratne informacije, ako mi budemo osjetili ono što smo osjetili do sada. Nadam se da ovo neće sada nastaviti da pada, nego mi treba da rastemo, naša skala, mi smo tek u usponu, mi smo tek krenuli nekoliko stepenica, a do vrha ima još jako puno koraka. To ne treba da nas uplaši, nego treba da nas motivira, da budemo što hrabriji, što jači, jer što nas je više, jedan drugog gura i kad neko malo posustane, kad nekome ponestane snage, ovaj drugi je tu da ga pogurne ili da ga povuče sa sobom. Tome služe zajednice ljudi, tome služi ovo što mi radimo, da vam prikažemo da ne postoji porodica koja sjedi u odijelu kod kuće, da ne postoje ljudi koji ne sjede, ne znam, da nema kao sramota je obući trenerku, sramota je, ne znam, ima raščupanu kosu ili take neke stvari. Mislim, razumijete o čemu pričamo, nije sramota da žena nije našminkana, nije sramota ni kad je našminkana. Ima jako puno stvari o kojima ljudi diskutiraju na ovim kanalima, na oba kanala, ali samo jedno najobičnije pitanje i dobit ćete odgovor, nema potrebe da diskutirate i da svoj mozak zamarate, da vam ključa, svejedno nam je prevruće da bi nam ključao mozak od nepitanih pitanja koja nas muče. Znači, pitate pitanje, dobit ćete odgovor u najkraćem mogućem roku, ako ne taj dan, sutra dan, osvane video, ako nam Allah da zdravlja i mogućnosti da nas poživi, da nas probudi pa da vam izbacimo i sljedeći video. Puno pozdrava. To je to, narode, volimo vas puno. Komentirajte, nemojte opet da vas molimo, komentirajte, pišite šta vi želite. Ako vi želite, kako vi želite, mi ćemo vas poštivati. Poštujte, mi poštujemo vas, poštujte vi nas. Tako je. Volimo vas puno, ostanite uz oba kanala i gledamo se u sljedećem videu sa ili bez komentara, to odlučujete vi. Volimo vas.